Dan vrti torte. Zdravo svima! Zdravo. Zdravo Tome! Srećan dan vrti torte! Dan vrti torte? Šta se toga dana radi? Vrtiš se dok ti se ne zavrti u glavi? Ne, to samo ja volim da radim. Na dan vrti torte koristimo našu drvo-fu čaroliju da napravimo vrteće poslastice koje svi zajedno jedemo. Hoćeš li da napraviš vrti tortu sa nama, Tome? Hoćeš li? Hoćeš? Da! Ide po sastojke! Izgleda da mi treba čarolija za vrti tortu. Treba da napravimo pokrete koji će pokrenuti čarobne moći. Hajde, pridružite mi se. Vreme je za drvo-fu! Da čaroliju stvorimo. Hajde svi da pomognemo. Sad me prati pa ćeš videti. Čaroliju pravimo ja i ti. Za drvo-fu čini ono što vidiš radi. Klize na stranu i unazad skoči. Drži ruke gore, zavrti se visoko, odrazi se. Svoj nos pipaj, zauzmi položaj. Pljesni rukama, dodirni kolena i sa mnom klizaj. Kada se krećeš, čaroliju praviš. Radi što ja da čaroliju praviš. Pokreni, drvo-fu čaroliju. Gledajte, kamen na mom pojasu svetli. Pokrenuli smo našu čaroliju. Hvala vam na pomoći. Sada sam spreman za pravljenje te vrti torte. Dobro, da bismo napravili vrti tortu, moramo zamesiti sastojke. Brašno i vodu, malo gromovitih kokica i malčice letećeg praška. A onda je bacimo u vazduh i dodamo čaroliju. Super kuvar. I imate vrti tortu. Sada ti, Tome. U redu. Super kuvar. Da! Moraš da sačekaš da čarolija prestane da deluje pre nego što je probaš, Tome. Gotova je kada prestane da se vrti. Pravljenje vrti torte je teže nego što izgleda. I zbog toga sam ja napravio vrti torta mesilicu 3000. Napravit će savršene vrti torte za ceo Drvograd. Odlično! Jesi li siguran, Kreko? O, da, učiteljice, dozvoli mi da pokažem. Ćelija sa sokom ide ovde. Stavimo sastojke ovde. Upravljam kontrolama ovako, malo okrenem, malo pritisnem, pa okrenem onda ovako. Haha! Dodaju se sastojci. Sjajno! I... Tadam! Samo malo podešavanja, da. Da li vršite isporuke? Vrlo dobro, Kreko. Ali pravljenje vrti torti na dan vrti torti je velika odgovornost. Ne smemo da rasipamo sastojke. Ne brini, učiteljice, mogu ja to. Sad ćeš da vidiš. Ako si siguran. Hajdemo, vilenjaci. Mi možemo da sredimo dvorište dok Kreka mesi vrti torte. Dobro, ovo će biti najbolji dan vrti torti ikada. Pomoći ćemo, Kreko. O, da! Čuješ li to, Buffy? Obožavam vrti torte. Tortaste torte koje se vrte i... Nikad ih nisam jela, Smrtko. Jesu li ukusniji od kolača od đubriva? Ukusniji od kolača od đubriva prelivenog sosom od blata. Nema šanse. Kad bi se dočepali te mašine, mogli bismo da pojedemo sve vrti torte i upropastimo im dan. Kako ćemo da prođemo pored Kreke? Da.
Nema. Bolje smisli neki plan. Uhu, sjajno! Spremit ću vrtitorte očas posla. O, zavrtnja mi, ponestaje nam gromovitih kokica. Ponestaje! Kako ćemo napraviti vrtitorte? Dan vrtitorti je propao! Mogli bismo da ih nabavimo na Arijelinoj farmi. O da! Dan vrtitorti je spasen! Je! Ja ću da pazim na sve dok se ne vratite. Računajte na mene. Hoću da probam jednu. Nećete pustiti da im priđeš, Pufno. Ne osim ako nisi prerušena. A? To sam ja, Pufna. Znam to, šašavice. Ne treba nam ovo. Jao! Imam mnogo bolju ideju. Moju kabinu za transformaciju. Sada, samo stavi transformo prsten, stane u kabinu i... trenutno prerušavanje. Neće nasisti na ovo. Kre. I dalje mislim da su mi potrebni brkovi. Jao! Nisu ti potrebni brkovi. Sada idi odvuci kreku od mašine. Dobro. Ali sačuvaj neku vrtitortu za mene. Zdravo! O, zdravo. Ja sam žaba. Žabarela. Da, žabarela. Kre. Nema puno žaba u Drvogradu. Da, došla sam u posetu. Čula sam da ovde živi jedna veoma pametna žaba. Šta? Gde? O, misliš na mene? Da! Treba mi pomoć. Daleko odavde. Negde. I to odmah. O, izvini, ne mogu da ostavim mašinu. Moram da umesim vrtitorte za sve u Drvogradu. Pričaju o izumima. Ha? O, ali zaista mi je potreban sjajan izumitelj. O, pa zapravo, hteo sam da kažem, to je nekako moja veština. Au! Pa, vidite, pokušavam da berem bobice van zamka. Pa sam se pitala da li je neko bio dovoljno pametan da smisli neki izum koji bi mi pomogao u tome. O, voleo bih da pomognem, ali stvarno moram da ostanem i... Molim vas. Kre? O, malo smišljanja izuma na brzinu neće nikome škoditi. Namestit ću mesilicu vrtitorti na autopilota. Sjajno! Hajdemo onda, idemo odavde. O, jedva čekam da napravim nešto. Ne mogu da verujem, naš plan je zaista uspeo. Sve vrtitorte su moje. Treba mi pomoć sa sakupljanjem ovih bobica. Kre, koristila sam ovo. O, ne. Ovo nije berač bobica. Ovo je berač bobica. Malo ubereš ovde, bereš. Sjajno, samo nastavi. Ima ih još na vrhu. Zdravo, Kreko. Dvorište je skoro spremno za gozbu. Kako napreduje pravljenje vrtitorti? A, da, vrtitorte. Sve će biti u redu, učiteljice, sve. Računaj na mene. Odlično. Fiju, Na zdravlje. mislim, ne. Nećeš me ostaviti, zar ne? Kre, kada ima toliko bobica za sakupljanje? O, ne, naravno da ne. Siguran sam da je sve u redu sa mašinom. Prebrzo! Poludela je! To nije kako treba. Ovo bi trebalo da je dovoljno gromoviti kokica za sve vrtitorte. Evo upravo jedne. Pazi!
Malo su prepečene. Šta Kreka radi sa tom mašinom za vrti torte? Moramo da ih zaustavimo pre nego što naprave veću štetu. Hajdemo! Molim te, stani! Autopilot je poludeo! Gde je taj Kreka kada ti treba? Mašina je van kontrole. Moramo da je isključimo. Ne možemo da joj priđemo. U redu. Treba nam čarolija iz velikog sveta da se rešimo vrti torti. Onda možemo isključiti mašinu. Biće mi potrebna vaša pomoć. Vreme je za njami njami čaroliju. Jeste li spremni? Drvo, idemo! U redu, pratite me. Zauzmite svi položaj za čini. Spojite dlanove. Sada ćemo da grizemo. Kao krokodili. Okrenite se na stranu i ugrizite. Na drugu stranu i ugriz. Okret. Rukama. Veliki ugriz. Ponovo okret. Rukama. Veliki ugriz. Ruke gore. Dodirnite stopala. Opet gore. Sjajno. Sada sve ponovo. Dlanovi spojeni. Okret. Ugriz. Okret. Ugriz. Okret i veliki ugriz. Okret i veliki ugriz. Ruke gore. Ruke dole. Ruke gore. Sada pjesnite i recite njami, njami, čarolija, da biste mi poslali čaroliju. Njami, njami, čarolija! Hajde, Žirko! Uspeli smo! Hvala vam na pomoći. A gde je Kreka? Kolopakse, gde je Kreka? Ovuda. Da, otišli su. Da vidim da li mogu opet da pokrenem ovu mašinu. Ovo su poslednje, Žabarela. Ne! Mislim, ne, vidi, ima ih i još gore. Nastavi da bereš, dok ja otrčim do zamka na malo vrti torte. Kreko, tvoja mašina za vrti torte je poludela. Šta? Ali otišao sam samo na trenutak, zar ne, Žabarela? Žabarela? A gde je ona nestala? Žabarela? Hej, Smrtko, gde je moja vrti torta? Sada ću da ti napravim, Pufno. Nemamo vremena, krenuli su nazad. Onda bolje bežimo. Ne bez mašine za vrti torte. Ovo je bila moja odgovornost. Nije trebalo da ostavi mašinu samu. Kreko, tvoja mašina! Naše vrti torte! Žabarela! Smrtko, za njima! Jure nas! Zaustavit ću ih. Moje vrti torte! Žirko! Žabarela, drži se! Prečica! Stiže nas, zaustavi ga! Kreko! Žabarela, pobegla si, Smrtku. Ne! Smrtko me je poslao ovamo da te zaustavim. Mislim, da, videla sam da nas juriš, pa sam pobegla. Taj blesavi Smrtko nije pametan kao ja.
Koristila sam svoju prirodnu lepotu i šarm Pufno! i... Šta? O, zajme! Kreko, gde je mašina? O, pečurke! Prevarili su me! Uzeli su mašinu. Žabarela je u stvari Pufna. Naći ćemo ih, Kreko. Tako je, ugurajmo sve unutra. Hoću najveću vrtitortu ikada! Divno! Mada, treba mi druga za puding. Pufno, i dalje raste. Nastavi da sviraš! Hej! Vraćaj se! Ne, stani. Ne, vraćaj se. Učiteljice, zdravo. Bojim se da imam neke loše vesti. Neće biti vrtitorti ove godine. O, svega mi, Kreko, šta se dogodilo? Kreko, O, jao. Pozvaću te kasnije, učiteljice. Ogromna je! Bežimo! Sakrimo se! brzo, za njom. Ide prema zamku. O, ne! Za sve sam ja kriv. Tako je, vilenjaci, tu ste na sigurno. Pazite pašće. Gotovi smo! Misli, Kreko, misli. Podeljeno sa, pa onda pomnoženo sa. Setio sam se. Tome, misliš da bi mogao da isečeš vrtitortu? Onda bi padali manji komadi. Odlična ideja, Kreko. Moramo da upotrebimo čaroliju iz velikog sveta da isečemo vrtitortu na sitne komade. Potrebna mi je vaša pomoć. Vreme je za sec, čin. Jeste li spremni? Drvo, idemo! U redu, pratite me. Zauzmite položaj za čini. Ispružite ruku, dlan gore, lakat uz telo. Pljesnite rukom, udarite nogom i secite na stranu. Ispružite drugu ruku, lakat uz telo, pljesnite rukom, udarite nogom i secite na stranu. Sada obe ruke na stranu. Secite po sredini prema podu, pa na drugu stranu. Secite po sredini prema podu, pa na drugu stranu. Odlično, sada sve ponovo. Ruka napred, lakat uz telo. Pljesni, udari, seci. Ruka napred, lakat uz telo. Pljesni, udari, seci. Ruke spojene. Seci dole, seci gore. Seci dole, seci gore. Sada pljesnite i recite sec, da biste mi poslali čaroliju. Sec. To! Uspeli smo! Hvala vam na pomoći! Čarolija se istrošila! Vrtitorte padaju sa neba! Dan vrtitorti je spašen! Dođi, Pufni! U pomoć! Vadite nas odavde! Ukusna! Hvala ti, Kreko, ovo je najbolji dan vrtitorti ikada. Da, ali zamalo da ga upropastim zato što nisam pazio. Obećavam, učiteljice, da me više ništa neće omesti. Juhu! Krekice! Ima li šanse da izmisliš nešto što će osloboditi sirotu malu žabarelu odavde? O, ne, nećeš me prevariti ovog puta. O, Krek! Hvala za vrtitorte, Kreko. Vreme je da krenem. Zdravo svima! Zdravo, Tome. Vidimo se. Zdravo, najbolji druže! Zdravo, Tome! Hvala vam što ste mi pomogli u Drvogradu. Vidimo se uskoro u novoj avanturi. Doviđenja!
tumačili Milan Tubić, Peđa Damjanović, Jelena Stojiljković, Aleksandra Širkić i Milan Antonić. Tonski snimatelj Aleksandar Srebrić. Montaža Dejan Pavlović. Prevod Bojan Puača. Songovi Dragana Micković. Za Minimax produkcija Studio.